treba imati ažurne antivirusne programe, treba imati ažurne licencirane softvere koji sprečavaju krađu vaših šifre lozinki. Naravno da treba s vremena na vreme po mogućnosti bar jednomesečno menjati šifre lozinke na naloge lozinke na društvenim mrežama i tako dalje, ali sve nam to zaista neće pomoći, sva ta tehnologija koja postoji ako se mi nekako ponašamo nonšalantno prema sebi samom, a onda i prema svom prisustvu na društvenim mrežama. A šta to znači? Društvene mreže su nekako omogućile da ono što inače radimo, a ljudi dosta nekako nehajno izlažu podatke o svojoj privatnosti, o sebi samom, svom materijalnom stanju, kuda se kreću. Ako mi ne verujete, razmislite malo šta sve komšiluk zna o vama. Šta sve, svako od nas ima po neku komšinicu koja zna kada dolazimo, gde živimo, na osnovu našeg oblačenja, kola koje vozimo, može da se proceni materijalno stanje i eventualno da budemo zanimljivi nekome ko nema dobre namere. E sad zamislite, ako je to nešto što se dešava u nekom ipak uskom krugu gde smo fizički ograničeni, gde živimo, se zamislite situaciju kad sa pojavom društvenih mreža i sa našim bitisanjem na njima jednostavno svoju privatnost onako prostremo neštedimice pred sve i one dobronamerne i one koji želimo možda da upoznamo, da ih zainteresujemo za sebe, da ih privučemo, da ih animiramo, a s druge strane za one koji možda nisu tako dobronamerni. Na Facebooku može da se stekne dosta dobra slika o tome ko smo, kako su nam interesovani, tako dalje. Ako nekoga više zainteresujemo, kroz recimo Instagram može da se vidi naš životni stil, negde može da se oceni i kakvog smo materijalnog stanja. Vrlo lako može da se proveri na LinkedInu gde radimo, koga poznajemo i opet da možda nekome postanemo zanimljivi kao mentor. Kroz Twitter obaveštavamo ljude gde idemo, kuda putujemo, gde su. Imate slučajeve, nekoliko mojih prijatelja je to radilo, da su oni značili na Foursquare, odnosno sad na Swarmu, stanove u kojima žive. To je čak išlo do to da su ljudi nezmišljujući značili i sobe u kojima su i redovno se čekiraju kada su tu. I sad kad se sklope sve te kockice i kada podelite slike sa svog odmora, kada kažete na Facebooku, na Twitteru, do kada nećete biti na društvenim mrežama jer se odmarate, šta ste vi uradili? Vi ste jednostavno ovako kao na tacni stavili sebe i to vaše materijalno svoj imetak pred nekoga ko bi recimo želeo da vam dođe u posetu, odnosno da vas orobi. Naravno da postoje organi koji se tim bave, naravno da postoji milicija, naravno da postoji zakon, da postoji sudovi i tako dalje, ali ne bi bilo loše da malo i sami razmišljamo o tome.